Štica. Štica nije neka ptica. Štica je jedna sprava, sasvim jednostavna, koja je neophodna svakom lađaru i svakom pecarašu i svakom vlasniku svakog čamca. Jer ako nema šticu, on ne može svoj čamac da zaustavi gde hoće i ne može da ga učvrsti, da ga fiksira, da bi mogao da obavlja određene radnje, recimo da peca ili da snima nešto na Dunavu, na Dunavcu. Štica, ovo nije prava štica, ovo je metalna štica koja odlično obavlja svoj posao. Inače, klasična štica se pravi od drveta, tačnije od jasena, može i od vrbe, ali od jasena je najbolja, najčvršća, najjača, najdugotrajnija. Nađe se jedan mlad jasen, dugačak najmanje 3 metra, po mogućstvu što ravniji, da se grana što više. Onda se odseče na vreme, prosuši na promajnom mestu, ne ljušti se kad se osuši, ali na provajnom ravnom mestu, da slučajno ne dobije neki trbu, kao ova moja štica, jer sam ja njome gurao čamac. Dakle, da bude prav, i onda se kad se osuši oštrom sikirom ili mačetom, napravi vrh i štica je gotova. Kad se čamac istere na vodu, na određenom mestu, štica se pobode, što nekada nije nimalo lako, i veže kanapom, špagom, jel, manilom ili specijalnim vrpcama za čamac. Pecaroši i lađari to znaju, potrebe su dve štice, pa se one u nakrst, jedan napred, jedan nazad, ali u nakrst vežu. I ako se to dobro uradi, čamac stoji kao da je usidren bog zna kakvim ankerima. E sad, mlađa sestra od štice je tačka. To su oni kolčevi koji se pobadaju u baštu, gde se gaj paradajz, paprika, boranija, tikvice i ostali krastavci što se penju. Dakle, to je tačka. Tačka možda bude isto tako lepa i jaka kao štica, ali je dovoljno da bude i duplo manja, duplo tanja. Važno je da obavi svoj posao. Druge tačke, koje se isto tako mogu zvati štice, su oni kočevi kojima se tačkaju vinogradi. To već mora da bude ozbiljniji posao. Oni se prave od bagrema. Od bagrema treba da budu dugi najmanje metar i po. Bagrem se nagori kad se napravi kolac, osuši se takođe, onda se malo nagori ili namaže nekim uljima, da ne bi to trulilo i da bi trajalo bar 10 godina, jer vinograd, odnosno vinova loza, naša biljka najplemenitija, Vitis vinifera, mora da bude dobro usidrena u zemlju, da nam rađa što lepše grozdove sa što više slasti i što jačim vinom. Dakle, štica je važna za ribolovce i ljude koji provode na vodi. Štica se zabada po potrebi, jel? Ali može da se zabada i za stalno. Recimo, na Šodrošu, kod Novog Sada, na Dunavcu, štica se zabode, pa se čak i ulista i ona tamo stalno stoji, samo ujutro dođeš, vežeš se za svoju šticu. Nekad ona ostane, pa se slomije, ovde na jami je bilo takvih slučajeva, pa su ljudi upozorili decu kad se kupaju da paze, pazi, kaže, tu ima slomljena štica, nemoj slučajno da ogrebeš ili proburaziš trbu. Znači, sa šticama treba biti pažljiv, znati gde si ih zabao i ne smeš ih izgubiti, jer onda moraš da praviš ili kupuješ novu.